hvala pre svega, ja opet ponovim da sam presrećan i ponosan što sam bio deo života ovih momaka ovih dva meseca, što sam neki način zajedno sa njima dao mali doprinos, oni naravno najveći ovom rezultatu. Mislim da ova utakmica moramo budemo malo i realni i tako dalje, igrali smo protiv ekipe koja je stvarno timčina, ti igrači, ta eksplozija i taj talent je sa tolikom lakoćom igraju košarku da je stvarno zadivljujuće. Međutim, verujte mi, krenuli smo da, igrali smo da izašli smo iz svačionice, spremni da pobedimo, željni da pobedimo, ne mogu ništa da im da kažem, jer jednostavno i emocije i energija se ispraznila i u jednom trenutku kad smo napravili par nekih grešaka napadačkih, a oni s druge strane nas kažnjavali sa nekim end one i sa par trojki, ili u stvari 11 od 13 trojki do zadnjih minuta i po prvog poluvremena, to je druge četvrtine, to su stvarno neke cifre protiv kojih mi u ovom trenutku nismo mogli. Mi smo dali 90 poena, to je nešto za nas, 92, da, za nas je nešto... 76 je bio... Da, 76, tačno. Mi to gledamo, to smo rekli na poluvremenu, dajemo 41 poen i gubimo 27 razlike. I malo smo onako, stvarno su sve pogodili, igrali su fenomenalno, ozbiljno, nismo nas pocenili, nego čak šta više, pokazali su svoju nadmoć. Jednostavno moramo da učimo toga. Moj cilj je da se sastanemo sa njima što više puta i da se sastanemo u budućnosti što više puta. Jedno tako možemo naš nivo košarke i košarkaša dignemo na još veći nivo, jer jednostavno samo dueli sa ovakvim majstorima mogu da nas pokrenu i da dižu naš kvalitet.